reći što ovo 25. put kod nas u gradu, ova manifestacija, znači ona je krenula u ono nevreme 1999. godine kad deca nisu imala baš neke aktivnosti i onda su ih u to vreme malo kupili pa su deca malo pevale, igrale i to. I drago mi je da je to preraslo ovako jednu veliku manifestaciju gde stvarno imamo velik broj učesnika od crtanja kredama u boji do trke beba. Zatim juče smo imali lepu predstavu gde je bila puna sala. Imali smo promociju knjige i druženje sa našim Miklošem Marotijem, čovjekom rodom iz Kikinde. I evo nas na centralnoj priredbi gde imamo neki 25 tačaka gde učestvuju predškolci, učestvuje osnovna škola Feje Šklara, osnovna škola Vasa Stajić iz Mokrina i naše balerine. Ne znam šta ima lepše za grad Kikindu i za sve nas koji živimo ovde, nego da vidimo ovaj osmeh, igru i pesmu koju nam prirede naši najmlađi sugrađani. Nova dečica koja onako jedva čekaju da bude lepo vreme i da nekako sve svoje što su naučili prikažu igrajući i pevajući danas na bini pred roditeljima, bakama, dekama i ne znam šta ima lepše od svega toga.